Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za 28. februar. Važne teme i u narednih pola sata pričat ćemo o zameni vodovodne mreže u Velikom Suvodolu. Imaćete priliku da vidite kako je bilo sinoć na otvaranju izložbe u galeriji Čedomir Krstić koju je organizovala kompanija Tigar Tires. Sinoć i predstava Naš sin. Pričamo i o gradskoj organizaciji penzionera, a moj gost bit će Aleksandar Kamenović. Govorimo o njegovom uspehu, inače učenik Pirotske gimnazije. Ostanite sa nama u narednih pola sata na početku Hronike Vesti dana. U Velikom Suvodolu u toku radovi na zameni vodovodne mreže. U galeriji Čedomir Krstić otvorena izložba radova zaposlenih u kompaniji Tigar Tires. Predstava Naš sin, sinoć pred Piroćancima. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. U toku je zamena vodovodne mreže u Velikom Suvodolu. Reč je o obimnoj investiciji zamene glavnog i priključnih vodova. Radove su danas obišli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor vodovoda Zoran Nikolić. U selu Veliki Suvodol počeli su radovi na zameni vodovodne mreže. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija menja glavni vod u dužini od 850 metara i priključno u dužini od 600 metara. Po završetku posla slede asfalterski radovi na posebno zadovoljstvo meštana Velikog Suvodola. Zamena vodovodne mreže nam dosta znači zbog starosti vodovodne mreže koja je učestvovala pucala u prethodnom periodu, tako da je grad Pirot odlučio pre samog asfaltiranja da prvo uredi vodovodnu mrežu, da ne bi posle došlo do narušavanje novog asfalta, tako da polovina vodovodne mreže će se sad zameniti na ovoj deonici puta, a polovina bi u narednom periodu. Ja se nadam da će to biti naredne godine, ali u zavisnosti od sredstava kako grad Pirot ima sredstva da uloži u naše selo. Našem selu nedostaje kao i svim drugim selima, znači infrastruktura sela se nije menjala, ja mislim, značajno negde oko 30-40 godina, tako da nedostaju nam dosta stvari, ali to negde ima želja više, negde ima potreba, tako da vam kažem, najbitnija stvar je infrastruktura, putevi, vodovodne mreže. Kanalizaciona mreža bi isto odgovarala, mada za to moramo da ipak pričekamo, jer ovaj deo ovde kod nas je malo nezgodan za izradu kanalizacione mreže. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je tokom obilaska radova rekao da je reč o značajnoj investiciji od posebne važnosti za meštane ovog sela. Ja mislim da je ovaj posao za ovu godinu, za Veliki Suvodol, značajan. Finansijski je negde oko 16 miliona ukupno i asfaltiranje i promjena vodovodne mreže. Ove godine ćemo uložiti preko 200 miliona dinara u asfaltiranje u selima i u gradu i moramo da dođemo, kao što smo više puta rekli, asfaltom do svake kuće, ali ono što mi radimo je da pre nego što asfaltiramo, promenimo vodovodnu mrežu, uradimo kanalizaciju tamo gde je neophodno i gde je potrebno. I naravno bit će puno građevinskih radova ove godine, družit ćemo se, ja se nadam da će početkom aprila početi i uvođenje kanalizacione mreže u selu Berilovac, a da ćemo i tamo raditi na asfaltiranju, dakle svuda gde nedostaje infrastruktura uradit ćemo, ali kao što vidite ovde infrastruktura postoji, ali je stara preko 50 godina i ona jednostavno došla na red da se obnovlja. Izvođač radova je javno preduzeće vodovod i kanalizacija. Veliki Suvodol je u sistemu ovog javnog preduzeća, ali je neophodno obezbediti mu adekvatnu infrastrukturu, kaže direktor vodovoda Zoran Nikolić. Dužina mreže koju sada trenutno radimo, to je zamena vodovodne mreže, glavne mreže 850 metara, a negde oko 600 metara su priključni vodovi, znači 1450 metara će ukupno biti zamenjeno vodovodne mreže u ovom delu sela. Vrednost čitavog ovog projekta je negde oko 10 miliona dinara, a očekujemo za 10 do 12 dana da te radove privedemo kraju, naravno zavisi od vremenskih prilika, ali to su neke ovako orijentacioni rokovi koje ima. Naravno, osim ove ekipe koje sada ovde vidite, jedno od 200 metara, imamo još 5-6 radnika gore koji rade neke druge poslove, znači dve ekipe su nam ovde na terenu i trudimo se da što pre završimo posao.
Veliki Suvodol danas nastanjuje 280 ljudi. Ono što raduje da u selu radi osnovna škola koju pohađa 7 đaka od 1. do 4. razreda i jedan predškolac. Stariji đaci u školu idu u susedni Mali Suvodol. Nemačka nevladina organizacija HELP u saradnji sa gradom Pirotom danas je organizovala prvu od dve informativne sesije u cilju promocije projekta Inkluzija i ekonomsko osnaživanje na Zapadnom Balkanu. Reč je o nastavku projekta nabavke opreme i materijala za još 10 korisnika koji žele da unaprede svoje poslovanje. Prosječna vrednost donacije je oko 3000 evra. Druga informativna sesija biće održana u petak 1. marta u 11 sati u svečanoj sali gradske uprave. I dok neki srednjoškolci još uvek razmišljaju koji će fakultet da upišu, oni koji su upisali fakultete možda imaju problema sa nekim ispitima, mi smo imali sreće. Naš Piroćanac Aleksandar Kamenović upisao je studije glume, on je moj gost danas. Aleksandre, najpre čestitke, hvala na vremenu i evo da čujemo kako je bilo na samom prijemnom ispitu. Hvala puno na pozivu, hvala vama. Na prijemnom je bilo jako lepo, ali također jako intenzivno i teško. Prijemni je trajao 2 dana. Prvog dana je bio psihotest, scenski govor, scenski pokret, scenske igre i borbe sa akrobatikom. Da. To je bila, da kažemo, neka provera da li smo mi sposobni i mogućnosti da studiramo glumu i da se bavimo tim poslom. Sutra dan je bila provera, da kažemo, da li smo psihički... Ali i fizički spremni. Ali fizički, da. Imali smo dramski monolog, komični monolog, recitaciju, imitaciju i pevalačku imitaciju, da. Svaka čast. Učenik si 3. razreda, bit ćemo na ti, neće mi zameriti gledalci. Šta se onda dešava sada, si upisao? Je li tako, to je fakultet primijenjenih umetnosti? Fakultet savremenih, savremenih umetnosti u Beogradu. 4. godina je pred tobom. Kako to planiraš sad? Pa ćemo da se vratimo i na ovaj prijemni ispit. Pa položio sam u 3. godini i vanredno će ići 4. godinu. Znači u Pirotu, u gimnaziji Pirot će završiti 4. godinu vanredno. Otkud interesovanje za glumu? Učenik si scensko-audio-vizualnog odeljenja, uvek tu nekako imamo zadršku kada izgovaramo sam naziv odeljenja. Zašto baš gluma? Koji ti je bio motiv i da li imaš nekog od onih ne idola, nego od ljudi koji su ti neka zvezda vodilja za dalje rad? Pa eto, ja sam u umetnosti, mogu da kažem, celog života, ali intenzivno zadnjih 3 godina glumim na filmu i u pozorištu, što mi je omogućila gimnazija, smer koji pohađam, i profesori koji su veoma kvalitetno, da kažem, preneli znanje koje je bilo u planu i programu. Koliko ti je značila sama pomoć profesorka Biserka Kostić, koliko se ne varam, ali i profesor Miloš? Tako? Tako je, Miloš i profesor Marko. Da li si se njima vežbao i čime si se sve predstavio sada na prijemno? Veoma, sa profesorkom Marinom iz audiovizualnih umetnosti smo veoma, veoma vežbali zadnjih nekoliko nedelja. Također, sugestije i pomoć pri spremanju prijemnog mi je davala i naša glumica Angelina Lukitić, koja je trenutno u Valjevu. Veoma mi je i ona pomogla, Biserka je bila tu da emociju neku prenese. I ogromno znanje iz srpskog jezika i književnosti, ali i emociju, da. Tako je. Nisam dobila odgovor na pitanje da li imam te neke zvezde vodilje, neko ko je tebi značajan za ovu buduću profesiju. Pa sad posebno baš jedne smatram da ne. Mislim, svako od profesora, svako od naših glumaca ovdje mi je bio, da kažemo, ta neka zvezda vodilja. Njihov uspjeh, njihov rad mi je bio, mislim, nisam našao ni jednu, da kažem, lošu stvar kod njih, pa da ne budu sad zvezda vodilja. Eto, mogu da kažem da je Angelina, da kažemo, veoma, veoma igrala veliku ulogu zadnjih nekoliko dana. Što je emotivno, to je scenski. Angelina nam je bila ovdje letos, jel tako? Da, da. I predstavila se pirotskoj publici koju već i znamo, jel tako, Angelinu. Čime si se predstavio? Šta je ono na čemu si morao možda dodatno da radiš, da zapamtiš tekst? Srednjoškolcima to i nije toliko teško, u onim kasnim godinama nama bude teže da pamtimo tekstove, ali čime si se predstavio konkretno?
Predstavio sam se monologom Trepljeva iz komada Galeb. Predstavio, kao komični monolog sam uzeo Aleksu Žunića iz Sumnjivog lica. Za recitaciju sam uzeo pesmu Vlajko, Mike Antić iz zbirke pesama Gara Visokak. I kao imitaciju, to je bilo veoma šareno. To je od Roma koji prodaje čarape na pijaci, do Đanija, Ane Nikolić, veoma šareno je bilo. Imitacije su veoma šarene. Kakva je bila komisija, žiriranje, profesori, verujem, sa fakulteta? Tako je. Bila je jaka komisija. Bio je Branislav Lečić, moj profesor Božidar Đurović, Biljana Đurović. Da, bilo ih je 5 u komisiji. Sad, tačnih imena stvarno problematičan sam u tog tipa. Ne mogu da... Kada kreću neke prve obaveze što se tiču samog fakulteta? Od oktobra. Od oktobra kreće zvanično, prvi ispit, koliko ja znam, je u januaru, prvi ispit na predstavu. Kako, na koji način ćeš se pripremati za taj prvi ispit, za odlazak godinu dana ranije na fakultet u odnosu na svoje vršnjake? Pa prvo psihički, ja sam veliki tremar, što si sada vidi. Nije strašno, ali to se razbija se treba. Biće, da, pa psihički mi je najvažnije nekako da ja... Moja glava skapira da ide u Beograd, gde su svi stari godinu dana, da kažemo, velika većina. Ima izuzetaka koji su još upisali u trećoj godini. To je to. To je to, da. Šta kažu drugari, drugarice? Ponosno. Šta kaže direktorka škole? Znamo da ona uvek sve vaše uspehe ume onako da iznese, prenese i na društvenim mrežama. A šta kaže i porodica? Pa svi su ponosni, mislim... Da kažemo, porodica i ja i dalje nismo svesni da je to realnost, jer je stvarno, mislim, veliku želju sam imao za ovim. Prijatelji, svimo, nerealno i dalje, da kažem, sad nekoliko dana će biti nerealno, mislim, srećni smo, svi smo srećni, da. Nije valjda da imaš veću tremu od mene nego od profesora tamo na fakultetu. ne, tamo, jedva, mislim, s tom tremom stvarno. Borio sam se, da kažem, lavski, jer treba me, da kažem, udarila na usta. Suva su mi bila usta i non stop, ja. Sve se to uči godinama i ta dikcija. I mi koliko puta, iako smo godinama na televiziji, znamo da promašimo i akcenat, znamo da ne stavimo nekad rod, broj, padež. Desi se s obzirom na to da smo mi iz ovakvog govornog područja. Da li to smatraš donekle kao... manu ili kao neku prednost za sutrašnji uspeh koji verujemo da će biti? Pa smatram kao vrlinu, da kažemo. Ja akcenat ću moći da promenim. Smatram da mogu 2 meseca života u Beogradu odmah da promenim to, ali uvek ću imati to nešto da bude... Biću specifičan po tome, da kažemo. Mislim, ja sam 4. koji je upisao generalno Univerzitet umetnosti u Beogradu i 1. koji je upisao glumu u Beogradu. Iz Pirota, da kažem. Svaka čast, želimo ti puno sreće u daljem radu, bit će prilike da se vidimo i da te gledamo i na velikom platnu, na malim ekranima i zaista budi ti ponosan jer ceo Pirot jeste ponosan na tebe. Hvala vam puno. Kompanija Tigar Tires u okviru tradicionalne prezentacije rezultata rada za prošlu i planova za ovu godinu organizuje različite programe. Sinoć je u galeriji Čedomir Krstić otvorena izložba umetničkih radova zaposlenih. U galeriji Čedomir Krstić otvorena je izložba radova zaposlenih u kompaniji Tigar Tires pod nazivom Kreiramo zajedničku budućnost. Učesnici izložbe su predstavili svoje talente. Osim fotografije i slikarstva, zaposleni su se predstavili muzikom, poezijom, vajarstvom. Podsticanje kreativnosti, mašte i inovativnosti utiče na kvalitet timskog rada, na bolje upravljanje stresom, na etiku i estetiku zaposlenih, kažu u Tigar Tiresu. Direktor kompanije Igor Zemit rekao je da izložba predstavlja promociju proizvoda ove kompanije, ideja kojima se rukovodi kompanija u svom poslovanju i talenata zaposlenih. Sa desne strane u galeriji možete vidjeti žensku stranu. Zašto? Društvo čini 50% žena, 50% muškaraca, a u Tigru imamo samo 20% žena. Želimo da ih promovišemo. Želimo žene u našim redovima. Sa vaše leve strane vidjet ćete zelenu stranu, jer Tigar jesu gume, one jesu crne, ali mi mnogo radimo za unapređenje životne sredine i želimo da podelimo sa vama ove konkretne efekte, figure, slike.
Naravno da ćete primetiti i naše gume, jer smo nedavno počeli da proizvodimo najlepše Michelin gume našeg Michelin premium brenda. A to znači da su najlepše gume na svetu ovde i da ih možete videti. Poslednje, ali ne i najmanje važno, je ovo izlaganje. Izlagači su naši ljudi koji prave gume, ali tokom svog slobodnog vremena imaju mnogo talenta da naprave prelepe slike, crteže, fotografije, neke skulpture. Dejan Cvetković je jedan od zaposlenih čiji su radovi izloženi. Iako radi u službi računovodstva, paralelno se bavi slikarstvom, pa je do sada imao 3 samostalne i više zajedničkih izložbi. Mislim da je veći odziv umetnika i to me veseli. Nadam se da će ti ljudi nastaviti da izlažu sa nama i narednih godina. A ja sam ove godine doneo 2 ulja na kartonu. Jedno je Mrtva priroda sa violinom, a druga je Kuća u velikom suvodolu. Također doneo sam jednu kuticu sa mozaikom. Jovan Panić u kompaniji radi 26 godina, a slikanjem se bavi još od studentskih dana. Do sada je uradio više od 150 slika različitih formata i tehnika, a preovladavaju motivi prirode i portreta. Bavim se slikarstvom. Ovde se predstavljam sa 3 portreta, a ovo je 4. ili 5. ako se ne varam, godišnja izložba Tigrovih radnika. I jako sam zadovoljan. Svake godine je veći broj kandidata i kvalitet radova je baš na visokom nivou. Za Davora Jonića, zaposlenog u Dvotočkašima, od samog početka poezija je hobi kojim se vrlo uspešno bavi. Kad dođe inspiracija, napišem neki stih i tako. Da čujemo stih. Mislio sam da imam svet na dlanu, da su genijalna stvar moje misli lude, a onda si od neku došla ti i srušila sve moje zablude. Na izložbi i stihovi pesme Grkinje Antigoni Celika Dou, koja je u Tigartajersu zaposlena od 2018. godine. To je moj prvi učestaj na ovaj novi event. Pisala sam pesmu i mnogo sam ponosna što radim ovde u Pirotu, u Tigar, što ima toliko ljudi koji su toliko kreativni i toliko lepe stvari da se vidi. I još jednom hvala. O čemu je pesma, jer možemo da čujemo? Naravno, jeste. Inspiracija za pesmu je ovo što često se događa, radimo nešto od navika ili od potreba za pare, za život. Ali ne sme to da bude, to je moja ideja, ne sme to da bude tako, moramo da radimo ovo što volimo i da volimo ovo što radimo. I uvek ima vreme to da se promeni, ako nije to slučaj. Tigartajers ugostiće 20 studenata sa Tehnološkog fakulteta iz Beograda. U Klubu Doma kulture 4. marta organizuje se prezentacija rezultata planova i prioriteta kompanije. U galeriji Čedomir Krstić 7. marta u susret Danu žena bit će održan interaktivni program kojim Tigartajers želi da predstavi žene koje rade u kompaniji, rekao je na otvaranju izložbe direktor Igor Zemit. Predstava Naš sin, pozorišta Hartefakt iz Beograda, koju je režirao Patrik Lazić, odigrana je sinoć na sceni Pirotskog pozorišta. Po završetku predstave organizovano je druženje glumaca i publike i tribina o temi koju predstava obrađuje. Predstavom Naš sin, koja je odigrana kao prvi u nizu programa obeležavanja jubileja 80 godina postojanja profesionalnog pozorišta Pirot i 135 godina od početka pozorišnog života, započeo je i ovogodišnji Hartefaktov kvir karavan. Hartefaktove društveno angažovane predstave obilaze mesta u Srbiji u kojima nisu učestala gostovanja predstava nezavisne pozorišne scene, a posebno ne predstava s manjinskim i kvir perspektivama, kaže reditelj predstave Patrik Lazić. Preispitivanje granica, prihvatanja i odbijanja. Sin se posle dugogodišnjeg odsustva vraća kod svojih roditelja koji su 10 godina proveli u ćutanju, za koje je razlog seksualni identitet njihovog sina. Međutim, priča ide mnogo dalje od toga. Mi smo obišli toliko mesta po Evropi gde smo igrali festivala. Sad u martu ćemo obeležiti 50. igranje predstave i reakcije su uvek iste. I one zapravo nemaju veze sa time da li je sin gej ili nije gej, nego sa time šta svi u svojim porodicama nismo ispričali, o čemu to ćutimo i kako se zapravo osloboditi svoje porodice. Mislim da je to suština ovoga i ono što svi moramo u životu proći, a to je kako postati individu u svojoj porodici, kako ne ispunjavati očekivanja svoje porodice nego svoja. Glumica Dragana Varagić, koja tumači lik majke, ističe da predstava šalje poruku ljudima da pronađu način da komuniciraju.
Ova predstava je i potresna i duhovita i pokušava sa raznih strana da osvetli probleme sve tri ličnosti koje predstavljaju ovu porodicu i njihove probleme i šta je to što bi moglo da bude drugačije. Sam majka, mislim da je neosporno u ovoj predstavi koliko ona voli i razume svoga sina. Uvek bila podrška. Ja mislim da ta majka pripada onoj generaciji negde onih tamo 80. godina, neke rock scene iz ovih krajeva, regiona, bila je slobodoumna, nije se bojala sveta, osjećala se svuda dobro, jedna izuzetno hrabra, sposobna, efikasna žena i tako je bila u svojoj porodici. Čak i za vreme rata uradila je sve ono što je bilo potrebno da sačuva porodicu. Mi je zatičemo u jednom trenutku kada čujemo da i ona ima neki problem i od tog trenutka ona se negde menja. I više ta slobodoumnost, ta sloboda, ta otvorenost, ta sposobnost da razume druge ljude se negde smanjila zbog njene brige, pre svega zbog sredine u kojoj živi i straha da njenom sinu neće biti dobro. Aleksandar Đinđić u predstavi igra ulogu oca, a Amar Ćorović sina. Posle svakog igranja predstava Artefakt organizuje razgovore s publikom s idejom pokretanja važnih društvenih pitanja u sredinama u kojima je uobičajeno teže biti drugačiji. Posle predstave Moj sin, program obeležavanja jubileja Narodnog pozorišta Pirot, nastavlja se monodramom Oj živote, holivudskog glumca Džeka Dimića 1. marta u 19.30. U aprilu je planirana izložba kostima u galeriji Čedomir Krstić. U nastavku govorimo i o pirotskim penzionerima. Naime, gradska organizacija penzionera Pirot jedna je od najaktivnijih organizacija u našem gradu. Nedavno su na prigodan način obeležili Međunarodni dan maternjeg jezika, a program će najavljuju uskoro ponoviti i u Dimitrovgradu. Gradska organizacija penzionera Pirota, koja ima blizu 400 članova, obeležila je 21. februar Međunarodni dan maternjeg jezika sedenjom u galeriji Čedomir Krstić, koja je izazvala veliko interesovanje javnosti. Ovaj događaj bio je posvećen jeziku i to pirotskom govoru, jer nas on obeležava i na poseban način predstavlja, kažu u organizaciji. On je jezgrovit, on je sažet, tanan u opisu, kako mi kažemo, koloritan je. Ili koloritan je, zato što na potpuno drugačiji način opisuje jednu istu stvar. Ovaj program biće održan i u Dimitrovgradu, kaže za televiziju Pirot predsjednik organizacije Jovan Nikolić. Ideja je da možda uradimo zajedničku sedenću, jer šopski kraj i gravitiramo tu gde jesmo, tako da imamo puno sličnosti sa time i kažem to će biti nešto verovatno narednih mjesec dana. A već sada u subotu smo dobili poziv od meštana sela Staničinje, tako da ćemo tako sa zadovoljstvom prihvatiti da gostujemo tamo, se družimo. Gradska organizacija penzionera Pirota jedna je od najaktivnijih organizacija u našem gradu. Njihov rad obeležavaju brojne aktivnosti koje su usmerene i na unapređenje lokalne zajednice, ali pre svega na članove kojima organizacija pruža čitavu lepezu mogućnosti. Struktura naših članova je takva da jednostavno čini mi se možemo da odgovorimo svim izazovima koje se ispred nas postavljaju. A posebna atmosfera koja se pravi već na samom početku kada neko dođe da se kod nas učlani, mi kažemo da li si nam ćor. Ako jesi, ili tako, onda već imamo mali problem, ali na sreću nemamo takvih članova i u jednoj opuštenoj atmosferi je lako organizovati se, družiti se, šaliti se i raditi. Jedna od akcija kojom se ponosimo je pošumljavanje, već to radimo 2 godine. Članovi organizacije aktivni su i na sportskom polju. Dobili su 2 termina za korišćenje usluga zatvorenog bazena za rekreaciju. S proleća već kreću pojačane aktivnosti na terenu, ističe Nikolić. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.